Dakle, a kako se oblačimo po figurama? I. To je teško pitanje, ali je to pitanje koje svaka žena postavi sebi kad se pogleda u ogledalo. Da li je se dobro obukla za figuru? Evo, recimo, Alex i ja smo totalno različite po figurama. Da. Jel' tako? Da, ja sam kruška. Ja sam kruška stvarno. Ali zgodna kruška. To je oblik tela. Aha, dobro, ja ne znam koji sam oblik. Dobro, Alex je ravna. Pravugonik, manekinski tip. Manekinski tip, molim te, Vozić, hvala lepo. Ja te zovem Ofinger, šta god da staviš, dobro visi. Dobro visi, šta god da staviš. Znači, rešili smo za pravugonik, smo rešili da njima sve dobro stoji. Pa, uglavnom pantalone i kod njih je jako važno istaknuti struk. Da, i zato što sam ja oblik pravougaonika, znači ono ramena i kukovi su mi isto i ravni. Struk posle porođaja već nije onakav, ali u svakom slučaju struk bi trebalo da naglasim. Zato ja to negde forsiram najviše zato što naglašava tu ženstvenost, ali ti mi izgledaš skroz savršen. Ona nikad struk, ona retko haljine nosi. Uglavnom pantalone. Obično muško odeljenje neke prodavnice i onda se tamo obučam baš to baggy casual. Ali za tako duge noge. Ja da to sam iskoristila maksimalno. Znači, od sad oblačite vi Alex. Režija, izvinjavam se samo na ovome. Malo sam... Malo je pokvarila bubicu. Dobro, ti se zaigre. Sad ja da pitam šta se dešava sa nama kruškama. Pa ovako, sad ovako na... Prvo, onako, šta bih rekla, definitivno ne treba nositi dole široku odeću koja će da naglasiš. Znači, nikakve volumene volane i pantalone koje su, kao ove koje ja imam na sebi, koje su ovde malo vrećaste, imaju tu gumu, sad se ne vidi, zašto imam blazer. Ali, uglavnom, taj tip ne. I onda ići, znači, ovo svesti, minimalistički, a gornji deo zapravo naglasiti. Da li to da bude sa nekim volanima, sa spuštenim ramenima, sa, naravno, horizontalnim prugama, u svakom slučaju nešto što dodaje volumen. To kažem, recimo, blazeri su odlični zbog toga. Ja imam uska ramena jako, ja zato nosim blazer sa reverima uvek. Onda epolete, čak i neke kapuljače na mantilima, na kaputima, oversized odeće. Znači, treba istaći gornji deo. Da, napraviti, u stvari, da, negde svrha je naći cilj, pardon, naći balans gornjeg i donjeg dela. Ali sad, apropo one priče što smo imali, da li se uvek, evo sad ja ću reći, ne oblačim se uvek onako kako, samo da mi dobro stoji. Volim recimo, evo primjera, ja sam 162 cm, znači stvarno sam niska, i volim pantalone koje su one dead pants, koje su široke, koje imaju malo falte, ali su duboke. I onda biram takve koje su dublje, pa mi vizualno produže nogu i malo figuru i uvek nosim visoke potpetice, bar 7 cm, sad nemam, ali inače, i nađem u stvari taj balans kako da nosim te pantalone. Neću da odustanem od njih. Znači, to je to. Negde, naravno, ne treba uvek ići, aha, ovo mi ne stoji, ovo nikako neću, već možda može na neki način da se nosim. Tako je, da. Šta kaže Marija? Pa Marija kaže minimalistički, pravo, u centar i onako kako treba. I sad, ja ne znam, žene vole da kupuju. Ja recimo ne volim da kupujem. Ja imam onako stvari koje nosim neke godinama, a neke nosim po 2-3 godine i to su moji favoriti. Ja se u tome dobro osjećam i dokle god se u tome dobro osjećam, ja to nosim. Onog trenutka kad stvar prestane da radi za mene u moju korist, odnosno za taj dobar osjećaj, ja to prestajem da nosim i tada tek kupujem nove stvari, da. E sad, svako ima nekako neku svoju estetiku na koju nekad utičemo, a nekad ne utičemo. Ali nekako mislim da svako treba da pronađe to nešto autentično u svom ormanu, prema čemu dalje oblikuje sve. A sve to zavisi od toga koji je prvo i osnovno moj stil i način života. I to je mnogo važno što je ona rekla. Jedna mama koja je ceo dan sa malim detetom i koji treba da bude udobno, komforno, jer svakog trenutka treba da potrči, da ode ovamo. Ona je stvarno nije praktično, ali da, ženski je nositi štikle. Ja napravim šik sve. Nisu samo... Može da bude šik i u trenerci, može dobro da se osjeća u trenerci. I nisu samo patike rešenje za udobnu obuću. A žene idu iz krajnosti u krajnost. Znači, ili patike, ili štikla. Štikla i to štikla. I šta je između? I nema između. Šta je između? Pa između su cipele, teto, na primjer, njene. Moje cipele su, evo, ja ove cipele dugo nosim. Nosim, dobro, ne važno, ali nema veze. Tu potpeticu. Ali su meni udobne kao patike.
Ja u ovim cipelama letim i nekako imam osjećaj kada ih obučem da govorim ono što želim. A u patikama, kada obučem patike, i uglavnom ne nosim trenerke, nosim farmerke. Za mene su farmerke, trenerka, ja ne znam, to je za mene radna odeća. Kad neko obuče farmerke i kaže da se sredio, ja kažem... Jeste. Dobro da sam donela farmerice. Da, sve pogrešno radim. Jeste. Sve pogrešno. Pa ne, nije pogrešno. To su sada ovako i malo i stavovi. Zaista su stavovi, neki životni. Sad svako ih oblikuje negdje prema sebi. Naravno, ja kažem i toj mami koja se meni javi, i uglavnom mi se mama javio zbog igračaka i tako dalje, ali ja i njima kažem, zašto ne farmerke, zašto uvek trenerka? I zašto uvek te neke trenerke koje su neke helanke koje... I tako ima... Žena ume sebe lepo da sredi, ali što ume da se unakara. To je stručnjak. Jes, stručnjak. I tu trebamo malo, ja mislim, mi ženama da pomognemo i da ih ohrabrimo i osnažimo da uopšte o toj estetici razmišljaju o tome šta zapravo time govore. Jednostavno, nema svako taj vizuelni osjećaj. Ali može da nauči. Kroz vežbu, kroz praksu i nekako način kroz koji ja to radim, žene to počnu da vide. One to ne vide, ali kada objašnjava šta treba da gleda, gde treba da gleda, na šta da obraća pažnju, kad radi sve te vežbe, oblači se, slika se, gleda se, obraća, onda počne polako da primećuje i to je zapravo to. To je u stvari edukacija. I negde da joj se dopada ono što vidi. Jest. I da shvati zašto joj se nešto dopada, a zašto joj se nešto ne dopada. I to se teoretski objašnjava, jer to je prosto... U tim nekim stvarima prosto postoje neka pravila koja, bez obzira što ja kažem, ne postoje pravila, postoje neka pravila, ali tražimo rešenja za osobu svaku pojedinačno. Kad smo se dotakli minimalističkog ormara, šta je to što bez čega vi ne možete zamisliti jedan ormar? Koje su to odevne kombinacije? Ili kažem, moraš da imaš dobar džins, dobra bela majica ili suknja, štikle. Šta je to što moramo da imamo u ormaru da bi mogla svaki dan da... Marija je minimalna. Kod nje pet stvari, to je to. Pa dobro, ja imam više od pet stvari, da se nalazimo, imam više. Nemojte, molim vas. Ja sam žena i stvari, volim minimalizam. Ali ja ne volim da generalizujem. To je meni jako teskovno pitanje šta neko mora da ima. To je prosto mene kao, zašto to mora? Ja zaista mislim da niko ne mora ništa. Svako treba da ima ono u čemu se dobro osjeća i što je za njega... Dobro, farmerke, bela majica i bela košulja su nekako baza, ono što stvarno svako treba da ima u ormaru. Ali verujte mi, ne stoji bela košulja svakom dobro. Ali, ne znam, obratite pažnju, stvarno ne stoji svakom dobro i ne izgleda svako u beloj košulji. Kako treba? Ja se slažem, ja ne volim belo košulje. Tako da ne postoji kao mori. Sad neka žena može da pomisli, jao, ja nemam belu košulju. Pa možda ni ne trebaš da je. Ne treba ako da sad nemaš. A šta ako ima belu košulju, ne stoji joj, a dopuni asesuar? Možda tad počne da je stoji. Nataša, izvijek. Kako mene to ne ide. E, ovako, radila sam dva IGTV-a koja su bila posvećena upravo to capsule wardrobe što smo pričale, zato što su mi to tražili u velikom broju i pitali. I onda sam napravila. I ja sam imala u stvari problem što ja to stvarno nisam mogla na 10 stvari da nekako svedem, ali... Crna kožna jakna, bela košulja, crna košulja, bela majica, crna majica, farmerice, pantalone, neke klasične, negde ja crni blazer. I ja gledam, ali zbog čega? Sad to hoću kaži. Zbog čega sam ja to izabrala kao negde, što se obuće, tiče, pardon, kao njene čizme, recimo te kratke crne čizme koje mogu zaista u sve da se nosi. Mislim, ja mogu da napravim da u sve što ide. Blazer, prosto gledala sam i govorila sam ženama, nije poenta da odete i da potrošite gomilu novca. Zaista. Kupite kao prvo i osnovno i to svi znaju. I to kad krene s klijentkinjama, one već znaju na što je forsina. Da je dobar kroj i prvenstveno da je dobar materijal. Znači, polijester, loši materijali, mislim, to ne treba da pričam, to apsolutno nikome ne preporučujem. Naravno, ima negde mešavine, ok, napravi se negde ustupak, recimo, kod kombinujuću kožu i veštačku kožu, ok, ali tu, recimo, stajem cipele i tašne nikada od veštačke kože, uvek kožne i tako dalje. Ali, da se vratim sad na temu, rekla sam da ću malo da otlutam. Ne, sve je ok. Negde to je odeće, zbog čega to imati, recimo, u ormanu. Preporučujem, ne moram, ali preporučujem, zato što toliko kombinacija možete da napravite da je to neverovatno.
bezbroj. Tipa od ujutru do uveče do izlaska, samo sa belom košuljom, farmericama i kožnom jaknom, samo promjena obuće i neki aksesuar. I to je to. I za različite prilike, bez obzira na godine. Znači, to ćeš imati i ostaći ti. Znači... Ali jedna žena koja je romantični tip, u tome ne može baš da izgleda sjajno. I to jeste odlična kombinacija za žene koje su sportski tip, klasičan i sportski tip. I za njih to jeste stvarno super rešenje, ali za neku ženu koja je romantičan, boho stil i tako, to nije najbolje rešenje. A čekaj, u suknju neku, recimo, koja je nekog tila ili nešto. Pa ne znam, pričali smo farmerke, bela košulja, greka si kožna jakna, ispratila sam šta se stavila na spisak. Da, kožnu jaknu koju stvarno sam videla, zaista. Nekom je rekao, kad sam objavila IGTV, gde sam rekla kao kožnu jaknu, rokericu, pa rokericu čak i ako slušate narodnjaki. U čemu je stvar? A ona je rekao, pa ne, nije ipak za svakoga. To mi je rekla jedna modna kreatorka. I rekao, pa li može, može. Znači, zavisi kako je ti nosiš, ako se ti u tome dobro osjećaš. Ja je nosim od osnovne škole, bukvalno, različite, naravno. Da, da. Nažalost, nema ono prvu. I to je prosto, što je izlizanija oštećenja, ona bolje izgleda. Mislim, nekako ima taj šarm i zaista možeš da je nosiš bez obzira na godine. Ali šta? Ja, recimo, volim kombinaciju ta gde je negde flert sa romantikom, gde je kožna jakna koja je skroz zakopčena, baš ta rokerica koja je kratka sa reverima i sa zipovima. I imam crnu haljinu od jedne naše dizajnerke, čipkanu koja je ovako ogromna. Mislim, to izgleda nekako, daje utisak... Da li je sad autentično ili nije, to je odavno i Dior pokazao i ostali kreatori, ali je upadljivo, dominantno je i ima tu dozu neke opasne romantike. Tako da kažem, recimo. Ja bih pre to rekla, žena sa stavom, sportski stil, stavom za akciju spremna. Ja opet kažem, ja ne volim da generalizujem, ja nekako volim da pričam sa osobom, da je vidim, da je osetim, da... je baš onako osetim, da čujem njene potrebe, želje i onda prema tome zapravo da tražimo rešenje. A ono što jeste teškoba ženama, što žene uopšte, većini ljudi koji nekako umetnički nisu nadareni i nemaju prosto tu ideju, tako je. Njima zaista to treba kao edukacija, kao što je matematika 1 plus 1 su 2 i to je tako. Tako i njima treba prosto objasniti zašto je to tako, da bi oni mogli to sve da vide. Kada se to nauči, savlada bukvalno ta osnovna, bazična pravila, onda svaka osoba polako počinje da se oslobađa i zaista da kreira svoju autentičnost i da izražava svoj karakter kroz ono što oblači. I to je ono u čemu ja uživam. Znači, ja kad vidim da smo došli dotle i da je to... postižemo to, ja sam tad najsrećnija. I to može.